Samo da vam kažem, igranje nije zabranjeno, pevanje nije zabranjeno, važno je da ova noć ima čudnu moć. Koncerti poznatih pevača privukli su veliki broj ljudi na Rumski trg i igralo se i pevalo do kasno u noć. Kako kažu, ono što ih je privuklo je dobar izbor izvođača kao i dobra praznična atmosfera u Rumi. U Rumu smo došli iz Sremske Mitrovice, znači prelepo koncert, Miroslav Ilić, atmosfera, ja inače sam profesor, radim u školi i zaista prelepo večeras će biti sigurno jedno od najlepših dočeka nove godine. Super se provodimo, upravo smo stigli i za sad je fantastično, očekujemo da će biti još mnogo, mnogo lepšeg, tako da prezadovoljni smo. Zbog koga ste najviše došli večeras? Zbog sva tri izvođača. Odlično, super je. Mi smo inače iz Kragujevca, došli smo kod ceste tu u Rumu i super je. Odlično je. Atmosfera je odlična. Predivno, hvala vam. Hvala opštini Ruma, svima. Sve najbolje za vas. Ja sam zbog svih koga, ostajte na sva tri koncerta. Naravno, naravno. Hvala. Predivni ste. Kako se vi provodite? Savršeno! Savršeno, uvek savršeno. Hitovi narodnih pesama su se nizali jedan za drugim, a muzički asovi dali su sve od sebe da Rumljanima i njihovim gostima naprave doček za pamćenje. Ja sam se kao najmlađi javio dobrovoljno da otvorim veče. Nadam se da se to sve skupa ispasti lepo, svi imamo dobru volju, svi smo spremni. Šta, s kojim hitom počinjete veče? Još se nisam dogovorio. Nismo se dogovarali ništa. Kad izađem, grunut ćemo nešto. Možda ova noć, nek ima čudnu moć. Pozdrav gledalcima Sremske televizije. Dočekat ćemo zajedno novu 2024. Posebno mi je drago što ja volim Rumu, što sam rekao, žive ovde, počinjao i tako dalje. Mnogo znamo Rumljana. Ljubi vas i što više zdravlja, sreće i veselja. Para će biti. Svakako se troše. Živeli. Pevalo se gotovo bez pauze. Pored uživanja u dobroj muzici, posetioci gradskog trga uživali su u toplim noticima, autentičnoj sremskoj hrani koju su mogli degustirati na nekom štandova postavljenim na trgu.